Pozdrav moje drage lepotice, danas za vas imam specijalan video, vrlo drag mom srcu, a to je, znači, jesenja, moja jesenja kolekcija lakova za nokte. Prije svega, znači, za nekog ko prvi put gleda moje videe, hoću da kažem, znači, da sam ja napravila video nega noktiju koji možete da pogledate, stavit ću ga dole u info box, znači, ispod videa. Tu objašnjam sve, znači, nega noktiju, kako se ja staram za moje nokte, kakve kreme koristim, kakve, ono, obrede i tako to sve, interesantno. Vi možete pogledati u tom videu. A sad bih samo htjela da kažem, da ono, samo na blic da napomenem, pošto dosta imam komplimenata što se tiče mojih noktiju i pitanja, najbitnija je stvar da hidrirate svoje ruke, znači da ja ne znam koliko puta u toku dana ja odem, znači da namažem ruke, čim osjetim da su mi malo suve, znači odmah ih mažem i svako veče stavljam pakovanje koje može da se, gdje mi je sad, evo je, znači bilo koja masna krema, znači baby krema ili recimo ovako nešto, znači nešto što je ultra masno, plus ulje. Bilo koje, znači ovo je maslino ulje, možete da koristite kako god ulje hoćete i to je kao neko duboko pakovanje, znači to je tretman koji radim svako večer, bez izuzetka. Ili uzimam ovaj balzam pa ga mažem na ruke, to jest na ovu kožu okolo, na nokte i šta znam, i kombinujem eto ta dva. Znači to je vrlo bitno da stalno hidrirate ruke i tu kožu, da uvijek, da nikad ne bude suva. To je jedan od najbitnijih stvari. Druga stvar je najbitnija da prosto da znate da kada hoćete da puštate nokte, da znate da to zahtjeva vrijeme i da imate strpljenja za to, strpljenja za sve te korake i vremena, što uvijek nije lako, jel? Uglavnom, da ne dužimo sad, sam ga razvezla. Pogledajte taj video pa ćete vidjeti. Prvo ćemo da krenemo, ja sam ovdje sve poređala sebi da mi bude zgodno. Prvo ćemo krenemo s ovim svetlim bojama. I da, znači, svako ima svoj ukus, koje su, kome jesenje, ja moju kolekciju dijelim na proleće, leto, jesen, zima, znači tamne i svjetle boje, prosto to je neki moj red u mojoj glavi. Neko možda su ove boje previše vesele ili nisu jesenje ili su ovakve ili su onakve, znači svako ima svoj ukus i to je sve cool. Znači, prvi lak koji vam pokazujem je ovaj. On je iz, evo ovako izgleda na noktima. I molim vas da mi oprostite sad što možda je neuredno namazano i to, prosto žurim da ajmo zoom. Žurim da stignem dok još ima svetla. Evo, on jednostavno je odbija da zoomir. Ajmo, ovdje sam. Evo ga, hvala ti. Evo ga, znači ovo je prvi... izgleda ovako. Ja ga obožam, znači to je totalno jedna onako movi nude varijanta. Znači on jeste nude, on jeste svetao, ali je boja neka onako ugasla skroz, jesenja, znači totalno. Ne znam kako se zove, nažalost, pošto ovaj ima samo neke idiotske brojeve ovdje iza, i to jest nazad, ne vidi se ništa, nema ime i ne znam da vam kažem. Ali evo ovako izgleda, znači iz Gel Finish kolekcije. Znači ovo je u suštini jedna boja koja je neutralna i može u sve da ide. Ne znam šta bih rekla, apsolutno je obožavam i toliko je nežna i ženstvena i stvarno stoji uz svaki ten. Ovo se zove Icy Purple, jako je interesant, znači ovo je iz Metallic kolekcije iz Avona. Ova ima, ona jeste metalik, skroz izgleda kao da je srebrna, ali ima u sebi neke ljubičaste i to jako interesantno izgleda na noktima. Ok, znači ovo je sljedeća nijansa koju vam pokazujem, koju obožavam. Znači ovo je neka... ovo ne može više pošto nema svrhe, ovo čisto dobijem na vremenu. Znači jedna od mojih omiljenih. Ovo je, znači nema ime, ovo je iz Gel Finish kolekcije, mislim nema ime na bočici da mogu da vam kažem. Znači ovo je jako čudna boja, neka brokatna je završnica, a boja je neka zlatna, ali movi gold, ne znam kako bi rekla. Ali vide se te šljokice, ne znam da li možete da vidite sad na snimku,
ali one jesu vidljive, ali nisu nametne onako, nametne, nametljive. Ove, i vrlo elegantna boja, obožavam da je nosim. Ovo je sljedeća boja, znači koju vam pokazujem, koja je vrlo ovako interesantna, po meni ultra elegantna za jesen i za zimu. I ove, nema, nažalost, ima samo ove broje, znači ne znam koje je ime, ovo je iz Girl Finish kolekcije iz Avona. Jako volim da je nosim, zato što je, jeste tamna, ali bukvalno se slaže u sve. I ove, i čisto ovo, znači ne zamerite mi sad kakva je završnica i to, pošto nema, ne stavljam nikakav base coat, ovo su sad samo čisto radi svočeva za vas. Čisto da vidite kakva je boja na noktima. Ovo je srebrna, srebrni lak, ali ima brokatnu ovaj, završnicu. I to srebrno je više nekako onako sivo i crno, ali vide se te šljokice. Evo ga, one jesu vidljive. Ovo je vrlo interesantan, ovo je elegantan. I ovo je znači Elvis Girl Finish kolekcije. Prelazimo sad na crvene. I prva je ova iz Girl Finish kolekcije. Znači, ovo je crvena koja u sebi ima onako baš hladnih, hladnih tonova. I zato je po meni spala u ovu kategoriju. Ima ovu sjajnu završnicu, vrlo je elegantna, jednostavna, znači prava crvena. Evo ga sljedeća boja koju ja lično preferiram. Ovo je jedna onako ugasla ciklama, ali toliko je jaka, toliko je predna. Baš mi se sviđa ova boja, baš je onako. Ovo je po meni recimo lepše od crvene, znači ja se više opredeljam za ovu nijansu. Nekako mi je interesantnije kad je vidim na noktima. Iz Girl Finish kolekcije. I naravno ne bi bila jesenja kolekcija bez ove klasične trule višnje. Koja izgleda ovako. Znači iz Speed Dry kolekcije i zove se, samo moment, Vampit. Znači ovo je nijansa Vampit. Za ovu boju sam dobijela znači jako puno komplimenata. Ovo je iz Girl Finish ove linije, to je kolekcije onih lakova i izgleda ovako, jako interesantna. Znači tamno, ljubičasto, ali ove, čudna je nekako, dosta je svetla. Interesantna je. Evo, ok, znači ovaj lak imam već ne znam koliko godina i stvarno ga obožavam. Znači iz Avon Nail Wear Pro ove, kolekcije. Zove se Decadence. Ovo je prava jesenja, ljubičasta, znači stvarno je ove, elegantna, ima divnu, sjajnu završnicu i obožavam da ga stavljam, znači predivna. Ovo je sljedeća, zove se Smoky Plums i iz kolekcije, znači Speed Dry. Ovo je slično kao ova iz Girl Finish kolekcije, znači na isti je fazon, samo što je ova je mnogo više opaque nego ova, ovo moraš nekoliko slojeva, možda čak i tri da bi dobio ovakav, da bi bio ovakav, ovaj, ovakva jačina. Neka šućmurasta boja, znači ne znam kako bi je nazvala, sivo, tamno, ljubičasta, ali je predivna, jako interesantna, elegantna i prava jesenja, zimska. Sljedeća nijansa se zove City Navy i ovo je Speed Dry kolekcije također. Ovo se možda vama čini sad kao neka crna, ali ovo je ona onako duboka, ljubičasta, deep, deep purple. Skoro crna, ali se ima onako kao sjajna ljubičasto. Ne znam koliko se vidi na kameri. Evo ga. I ovako izgleda, znači, bočice. Jako interesantna boja. Fantastična. Evo, kad ju uporedim, recimo, sa ovom,
ljubičastom od malo pre. Evo, možete da vidite koliko je tamnija kako izgleda. Sljedeće je ova divna, divna plava iz Girl Finish kolekcije, koja, iako je plava, znači nije mi bila uopšte, znači da je nosim na leto, pošto mi je nekako tamna i po meni je nekako jesenja boja. Ovo je zelena koju mnogo volim, ovo je iz Speed Dry kolekcije i zove se Fast Time Teal. Jeste. Interesantna je jako, dosta je opaque, tamna je zelena, a u isto vrijeme nekako i vesela, ne znam, čudna je boja, ali jako je volim, mnogo je volim. Jedna zelena, ovo je isto iz Girl Finish kolekcije, samo što je naravno mnogo tamnije od ove. Od ove malo pre, koje sam pokazala. Ali nije maslinasta zelena, ovo je baš tamno tirkiz zelena. Napolju nestalo skroz ovog svetla. Nadam se da vam je ok na ovom. Možete da vidite. Pošto smo sad već pri kraju, molim vas, znači, nokti samo što mi ne otpadnu. Nemojte da gledate, znači ne koristim, možete base coat, ako ima nekih grbica i to, znači ignorišite, pokazujem vam sad samo ovu boju, čisto da vidite kako izgleda na noktima. Pošto da stavljam još i base, bukvalo bi mi trebalo 3 dana ovo sve da vam pokažem. Znači sljedeće je Catrice Get the Blues broj 55. Ovo je duhrom koji mi se mnogo dopada. I ajmo fokus. I izgleda ovako. Če u bočici. Jako je interesantno. Znači ima u sebi i sive i zelene i ljubičaste i ne znam, čudna jako boja. Ja volim te duhrom. Ovo je jedna od mojih omiljenih boja koje imam. Znači ovu zelenu boju obožavam. Ovo mi je prava Christmas boja. Zove se Midnight nešto, ali ne mogu, znači izbrisano je to. U stvari nije izbrisano, nego ima neka šifra preko. Pa ne mogu da skontam šta piše. Evo ovako izgleda u bočici. Ovo je prava ona, onako Christmas zelena. Obožavam da je nosim. I u suštini ove posljednje dve boje koje vam pokažem su u stvari moje omiljene. Zaista ih volim. Pogledajte kako je divno, divno. Ima čak i neke šljokice. Baš je volim. Predivna je boja. Posljednja boja koju vam pokazujem je iz Girl Finish kolekcije. I isto je ovako neka božićna zelena. Ali ne znam koliko se vidi razlika, znači ovdje ima mnogo više plave. Evo ovako se najbolje vidi u ovoj zelenoj nego u ovoj. Ne znam da li možete da vidite, znači ovo je baš onako ona jelka zelena. U smislu, ne znam, obe su slične su, ali ova je malo više ima plavo u sebi koliko se meni čini. I ovako izgleda na noktima. Eto ga, drage moje, znači mislila sam da neću izdržati, ali sam uspela. To je moja jesenja kolekcija, znači lakova koje ja stvarno obožavam da nosim u ovo doba. Kao što vidite, obožavam zelene nijanse, zelene nijanse su mi omiljene i njih imam najviše. I eto, nadam se da vam se svidio ovaj video, ljubim vas puno i vidimo se uskoro. Ćao! Idem sad da liječim moje nokte, jadne.